Vrnjačko amatersko pozorište ponovo je aktivno. Posle komada Zovi samo zovi, koji je imao odličan prijem i istu takvu komunikaciju sa publikom, za veliku premijeru spremna je nova pozorišna priča. Komad se zove Što mi dragi praćko mi izbi oko. Glumci su malo u izmijenjenom sastavu. Ono što se kaže, kostur je ostao. Tu smo ja, Dejan Đorđević, Nataša Babić, Aleksandar Jovanović, Dragan Crnoglavac, Dragana Jaćimović, scenariju je pisao Milan Vorkapić, za scenografiju se potrudio Aleksandar Šerović, tehnička podrška su Rava i Laza, što se tiče kompjutera, zavese i reflektora, i smatram da je predstava, da će veliki bum da napravi. Ne ni podaštavanu prethodno, ali mislim da je ova mnogo ozbiljnija. Spisak imena obećava i nagoveštava, ali ono što bi trebalo da dovede ljude jeste pre svega ta priča za koju je ovaj put zadužen gospodin Vorkapić. Dakle, o čemu ćemo ovaj put i na koji način? Scenario je, mogu reći, kao parodija na Kuma, znači parodija na Don Vito Corleone, ali je malo oblikovana za sadašnje uslove i za trenutnu političku situaciju u zemlji. Znači, malo šaljivo, znači nemamo, uopšte nismo imali nameru nikoga da vređamo, niti da omalovažavamo, ovo je znači samo u svrhe humora i u svrhe zabave. Bogme, imate još jednu stranu, ova predstava ići će u humanitarne svrhe, sav prihod, i to je takođe jedna lepa strana onoga što će se ovde dešavati 26. Jeste, sav prihod ići će za pomoć našoj Katarini Crnoglavac, detetu iz Vrnjačke Banje, i ovim putem pozivam sve Banjčane i iz okoline da dođu i da daju dobrovoljni prilog. Znači, kao što smo i rekli, na plakatu će pisati, znači prilog daje onoliko koliko ko može. Biće tu kutija isto kao što je bila za prvu predstavu. Amatersko pozorište je nešto što svakako Banji nedostaje. U više navrata smo pokušavali da ga stvorimo i oživimo, ali čini mi se da je ovo do sada najuspešniji pokušaj. Treba li Banji amatersko? Pored brojnih ponuda koje govore o lepoti Vrnjačke Banje na mnogim meridijanima, prosto doprinos kulture u znaku amaterskog vrnjačkog pozorišta mislim da je jako bitan moment za naše mesto i naravno, po ne znam koji put ću reći da je zaista neophodno Vrnjačkoj Banji u domenu njene kompletne reklame, kako za turiste, tako i za uživanje onih koji žive u njoj. Zovi samo zovi je imala odličan prijem kod ovdašnje publike, dosta komentara, dosta pozitivnih kritika. Ovo je sada stepenik više. Da, divno sećanje na predstavu Zovi samo zovi, ali neće biti samo sećanje, s obzirom na to da ćemo se organizovati i obnoviti sadržaje, tako da će na repertoaru vezano za kulturno leto Vrnjačke Banje svakako Zovi samo zovi biće predstavljena i vrnjačkoj publici i gostima, naravno, a ovo je nešto novo, ne bi govorila, osim najave da se radi o komediji apsurda. Predstava govori inače o naravima određenih struktura srpskog društva koje nisu vezane za ovaj moment, nego već za decenijski pristup srpskog društva unazad. I moramo da pitamo, je li bilo protekcije? Većina ljudi koji će izaći na scenu dolazi iz prosvete. Da li je to Vorkapić iskoristio taj privatni moment ili šta je posredi? Ne, to je prosto tim koji je pokazao da ume, da voli pozorište i što je najvažniji moment i motiv svih nas je upravo taj naš humanitarni rad. I to je onako prava stvar i veliki pokretač svih nas koji činimo ovaj tim. Tako da to što radimo, igramo se i zabavljamo publiku, a pritom pomažemo nečiji život, je nešto što mi svaki put izazove emocije. U jednoj rečenici poziv publici za 26. Naravno, samo izvolite i uživajte zajedno sa nama. Mi ćemo se
potruditi da budemo interesantni, da budemo pravi, veliki, bitni, a vi bitni sa aplauzima i naravno sa uvek istom idejom i za one ispred scene i za one na sceni pomoć Katarini Crnoglavac. Jedno pravčano. Samo to! Za sina, ne za mene. Samo tu. Samo to! Još da prođe ova demokratija, pa da počnemo da živimo i kao ljudi.